Danas želim da podelim 5 najčešćih grešaka koje sam primetio kod ljudi koji pokušavaju da zarade online, ali i koje sam i sam pravio. Možda će ti baš jedna od njih pomoći da promeniš način razmišljanja. Prva greška je stalna potraga za savršenim programom. Jedan dan je to affiliate marketing, sledeće nedelje AI, posle toga dropshipping, onda MLM, kripto, ankete, klikovi i tako u krug. Ljudi misle da će ih baš sledeći program odvesti do uspeha, ali istina je da nijedan program neće promeniti život ako ga menjaš svakih nekoliko dana. Uspeh ne dolazi zato što si pronašao savršenu priliku, dolazi zato što si dovoljno dugo ostao na jednoj i naučio kako da je razviješ. Druga velika greška su nerealna očekivanja. Internet je pun ljudi koji obećavaju 1000 evra za nekoliko dana. Kada to gledaš svaki dan, lako je poverovati da je to normalno. A onda, kada ti posle prve 2 nedelje nemaš rezultate, pomisliš da nešto nije u redu. Istina je da svaki ozbiljan online posao zahteva vreme, baš kao i svaki drugi posao ili biznis.